ljudi ne shvataju prosto koji je smisao ovdje. Ovdje bazične stvari nisu ljudima jasne. Čemu postoji opozicija? 20% ljudi smatra da je to remetrački faktor. Pa ja kada ljudi ima autobus, pa ima jedna stvar koja zove akumulator. On ima plus i minus. Ne možeš ga upaliti bez plusa i minusa. Ne možeš skupštinu imati bez plusa i minusa. Ne možeš demokraciju imati bez plusa i minusa. Ne možeš bez nezavisnog sudstva, ne može ta mašina da se vozi. I mi kako je vozimo, mi se vrtimo stalno u krug. I mi smo sad na nivou 912. Kosovo otvoreno, ovo, ono, geostrateški. Bez prijatelja, bez tako dalje. Meni je glavni problem ovo što Palma ima ovaj jednu izrazitu, što kažu, estetsku i erotsku komponentu. To nije predmet moje pažnje. Ja se pokušao sebi da odgovorim pitanje zašto se nama to dešava. Zašto u našoj bašti rastu palme? Zašto ja Bosiljak sadim, meni pelen niče? Ja na to pitanje pokušao da odgovorim kroz nastavu, kroz razgovore. Pa dugo i gajimo. Pa da, ali zaista... Dugo se gaji ta palma. Zašto je Srbija... Nismo posjećali to kad je trebalo da posjećamo. Da. Jel je to... Kad kreneš u pogrešnu sferu, sve stanice pogrešne.